kao i svakog meseca obeležavamo školu za trudnice i roditeljstvo u našem preventivnom centru. Služba polivalentne patronaže, patronažne sestre učestvuju aktivno u predavanjima. Takođe imamo radionicu narednog petka u igraonici Šapica gde ćemo da ukažemo na značaj roditeljstva i na aktivno učešće i jednog i drugog roditelja. Da nije bitno da samo majka učestvuje u razvoju deteta, nego da je isto toliko važna i uloga deteta. Istraživanja su veoma pokazala da je dete emotivnije, emotivno zrelije i stabilnije ukoliko i roditelj i jedan i drugi učestvuju aktivno u igri, u čitanju, u pričanju sa detetom, a ne tu ulogu da preuzme samo majka. Svi se plaše kako će uspeti da se naviknu na te situacije, kako će se buditi noću, žene se najviše boje da li će da imaju dovoljno mleka, to je još uvek neka nepoznanica, neka najveća tema koja ih plaši i sa čim se susreću i naravno mogu da imaju probleme. Zato smo mi tu u školi i kroz škole prolazimo mnoge teme, jedna od njih je i dojenje, nega novorođenče da rani rasti, razvoj, uopšteno o trudnoći, o porođaju i sve ono što ih očekuje posle porođaja. Recite mi, šta će one danas moći da čuju sve od vas i da stavimo onaj akcenat na igri upravo? Naravno, igra, koliko je bitna igra i učenje kroz igru, jer je bitno koliko će roditelji posvetiti vremena svom detetu. Dete kroz igru istražuje i tako se razvija i ono što dete danas nauči koristit će tokom celog života. Danas je također jedna od velikih tema, kao što sam rekla, dojenje i pravilna ishrana u prvoj godini života, što je jedna i od tema Međunarodnog meseca roditeljstva. I kada je sledeća škola za trudnice? Škola za trudnice se organizuje svakog meseca ovde prve nedelje u toku meseca. Vidjet ćemo kako će zbog godišnjih odmora i zbog letnjih ručina to da funkcioniše jula i avgusta, ali ako ne, već septembra smo tu.